iskoristimo priliku da najavimo protest protiv rudarenja bora i litijuma koji se održati u Pirotu sutra na Trgu gradskih oslobodilaca u 19 sati. Pozivam sve građane Pirota kojima je ta tema interesantna i koji žele da se i informišu, a i da saznaju šta je to opasno i zbog čega ekološke organizacije listom pristaju na ne potpisivanje zakona o rudarstvu koji reguliše bor i litijum. Neka dođu, biće dosta tih naučno-tehnoloških elemenata, biće i nekih dramskih elemenata, socijalnih pogotovo. Eto, objasnit ćemo šta to Srbija neće i šta je problem u ovoj gorućoj temi leta. Prošlog petka ste rekli, ja ću vas otprilike citirati, ovo nije politički skup, jednostavno je, kako ste rekli, dogorelo do nokti i moraju ljudi da shvate da se bore za svoja pokoljenja. Nemate ništa protiv tehnološkog razvoja, ali jednostavno protiv neke stvari koje su opasne po zdravlje ljudi imate. Da. Nikako neće biti politički obojen skup, nećemo dozvoliti ni poziciji ni opoziciji da skuplja neke poene, da li su jeftini ili skupi, na se to ne tiče. Biće kritike vlasti u smislu podrške ovakvim projektima, ali toliko da neko iskoristi i zloupotrebi takvu jednu manifestaciju, to nećemo dozvoliti. Tehnološki je problem i to što je ta ruda litijuma, taj mineral jadarit u takvom rasporedu elemenata da se njega veoma agresivno mora delovati i sve one prateće intervencije u njegovoj flotaciji poput jalovišta, transporta, prisustva kiselina su ono što plaši sve u Srbiji pa i nas. Zbog čega nas, reći će neko ko nema tu neku socijalnu empatiju pa kaže pa to je 500 km od Pirota. Pa jeste 500 km od Pirota, ali to otvara jednu veoma opasnu mogućnost da se kada jedan projekat pođe, znamo kako to dalje institucionalno funkcioniše, ti projekti počnu da dešavaju svuda po Srbiji, svuda po Balkanu i nigde ni u svetu ne treba da se tako nešto desi, znajući kakve su oni problemi imali u Australiji, u Papui Novoj Gvineji i koliko je ta firma ozloglašena po pitanju nepoštovanja i ljudskih prava i ekoloških normi. Ne želimo jednostavno da se to desi ovde, do trenutka kada budemo bili sigurni da će država preko svojih ministarstava, rudarstva, energetike, ministarstva zaštite životne sredine, moći da takve stvari kanališe i drži pod kontrolom, sada vidimo da to apsolutno nije slučaj i da par ljudi u Srbiji sa političkih govornica govori o nekom benefitu, dok čitava naučna zajednica govori o štetama koje će se desiti Srbiji. Pominjete tu naučnu zajednicu, stručnu javnost, kako se to kaže, mnogi pokušavaju da pobiju neke istraživanja, neke naučne radove, to vam smeta? Pa to se evo dešava zadnjih par dana, od kako je na razgovoru u Zvorniku jedna gospođa iz naučnog tima Dragane Đorđević, takođe je naučna saradnica, prezentovala rad koji je prošao godišnju proveru u najprestižnijem časopisu naučnom u Evropi i objavljen je naravno tamo. Sada imamo par naših naučnika i ljudi zapošljenih u Rio Tintu sa u debelom sukobu interesa koji to pokušavaju da opovrgnu i da taj naučni rad negiraju, što je jednostavno nonsens i čemu se smeje vjerojatno čitava evropska naučna zajednica, da iz iste zemlje odakle jedan perfektan rad objavljen, neko sada pokušava da ga pobije i to baš zapošljeni u firmi protiv kojih rezultati te stručne analize govore. Činjenica je da je samo istražnim radnjem i bušotinama reka Jadar i Korenita su zaražene, odnosno ugrožene i zaprljane borom, arsenom, mislim čak i olovom u koncentracijama koje su nekoliko desetina puta jače od dozvoljenih. Sada se s druge strane govori da čak i ta povećana koncentracija koju ne negiraju i dalje nešto manja od one koja je dozvoljena. Mislim, to je jedno otvoreno laganje u kameru i siguran sam da će proći onako kako treba da prođe uz podsmeh naučne zajednice, ali je loše što nama kao zemlji i odnosima i čak i u tom naučnom svetu govori loše.
kada je ekologija u pitanju, negde krenulo odavde iz Pirota, od branima reke Stare planine, eto, to se proširilo i kroz vaš pokret, kada kažem neće biti politike, možda ne otkrijemo imena, ali najavljujete neke ljude koji zaista iz stručnog ugla koji će govoriti o ovoj temi. Naravno, ne bih da uopšte govorimo o tome ko će govoriti, mi znamo i imamo plan, ali jedan od delova tog plana je da ne govorimo o tome ko će govoriti, biće sa naučno-tehnološkog stanovišta obrađen problem, i to od ljudi koji su u struci, koji su doktorirali, magistrirali problematiku o kojoj govore, bit će sa strane ljudi koji su živeli u rudarskom okruženju i bave se poljoprivrednom zanatstvom, bit će od strane mladih naučnika koji su i roditelji, pa su kao roditelji zabrinuti, bit će i ekoloških aktivista, a nadamo se da će možda doći neki gost iz krajeva koji su direktno ugroženi, da čuju i da vide te ljude, jer ništa nije ne budi tu verodostojnost kao prilika da nekoga čujete, vidite i osetite da li je to neki perfidni lažljivac ili je neko ko je stvarno uplašen i zabrinut za svoju budućnost, a posredno i za budućnost čitave zemlje. Prošlog petka ste poslali još jednu poruku da niste protiv rudarenja, protiv, to kažem, tehnološkog razvoja, ali da se neke stvari moraju razdvojiti. Ovo je protest protiv rudarenja, rekli ste precizno, litijuma i bora. Tako je, protiv rudarenja litijuma i bora, dok ne bude postojala bezbedna tehnologija da se taj litijum i bor izvade bez velike štete po okolinu. Kako da budemo protiv rudarenja kad smo tu na 50 km imali kraj koji je procvetao od rudnika? Govorimo o Rakiti. Bilo je i tamo ekoloških posljedica, ima i tamo jalovišta. Pomrlo je dosta ljudi od silikoze, ali je čitav taj kraj uz Jermu i napredovo. Uz neke mere zaštite možda je moglo da bude i bolje. Znači, imamo primere rudarstva koji su, zavisno od materijala koji se vadi, i bezbedni i poželjni, i na kraju krajeva i naš mikrofon je sačinjen od metala, plastike i minerala i metala koji su vezani za rudarstvo. I mobilni telefoni. Naravno, obojica imamo litijumske baterije i tako, ali to sad ne treba da nas taj tehnološki razvoj i to što mi uživamo u nekim blagodetima spreči da mislimo o tome da preterani razvoj ne treba da nas uništi. Znači, u svemu treba postoje granice, zato su tu institucije. Ne novinari i aktivisti, ne skupovi i političari, već institucije. A mi smo vezu s institucijama izgubili. Da li zato što smo dobili neke paralelne institucije koje čine neko surogat obrazovanje, ili što smo jednostavno zapali u taj neki ćorsokak Evrope, ne znam, ali ovo nije naš posao, mi sad popunjavamo taj vakum koji treba da nas dovede, odnosno njegovo popunjavanje da dovede do toga da institucije krenu da rade svoj posao. Tamo ima školovanih ljudi, tamo ima pametnih, visprenih ljudi koji mogu sve to da s tim da se izbore, kada ne bi bilo političkih pritisaka koji ih jednostavno vode samo ka reci ekonomije i ka eksploataciji. Protest je sutra na trgu, poštovani gledalci, s one strane na trgu Pirotskih oslobodilaca. Rekli ste otprilike oko sat vremena neće biti protestnih šetnji, jednostavno je taj skup za sebe. U tom momentu u Pirotu se održavaju i drugi skupovi, između ostalog i humanitarni skupovi. Mi ćemo i naš skup iskoristiti da te neke humanitarne note pošaljemo pred većim brojem ljudi. Neće trajati suviše, neće biti protestni šetnji, ne želimo da zamaramo niti organe reda, niti svoje sugrađane koji imaju i druge potrebe i druge misli, ne samo ekološke i, da kažem, revolucionarne. Bavit ćemo se time tamo na mestu gde je dozvoljeno i u obimu i načinu kako je to prihvatljivo za jedan civilizovan grad. I Saša, na kraju ovog razgovora samo ću vam dati priliku da, eto, pošaljete neku poruku svima koji žele da dođu ili možda razmišljaju da li treba da dođu, zašto je, eto, iz vašeg ugla važno sutra biti na ovom protestu. Budući da je to potpuno nadstranačka, nadpolitička stvar, eto, ugradili su nam taj narativ da se pravdamo nečim što uopšte, čime uopšte ne moramo da se pravdamo, pozivam apsolutno sve građane, bez obzira kojoj verskoj, nacionalnoj ili političkoj opciji pripadaju, jer ovo nema veze sa time, niko ne želi ničiji tron i fotelju, samo želimo da upoznamo ljude sa opasnostima koje se nadvijaju nad Srbijom, a delom i nad opasnostima koje su se nadvijale nad Pirotom, više nisu preteće, ali ćemo ih pomenuti,
jer moraju da se pomenu. Kada nešto jednom krene, više niko nije bezbedan, bez obzira da se nalazi blizu nacionalnog parka ili blizu granice, to je jedna pošast koja guta teritorije. To je poruka. Dođite da se informišete, a posredno i da pružite podršku onome što ćemo tamo prezentovati.